Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene u moju kuhinju. Danas nešto jednostavno, što svi volimo, što svi jedemo, naročito kad su slavljaju vi svici i proslave i nezamislivo uz prasetinu i ostala jela, kupus salata. Kupus salata stalno, kažem, prisutna na našoj trpezi, ali na jednom malo drugačiji način, čisto da vidite kako ja to pravim, jer kad se kod mene kiseli kupus, kad se kod mene salata od kupusa pravi i jede, pojede se više salate nego mi se, verujte mi. I svi pitaju za tajnu recepta, tajna je jedan mali sastojak. U stvari ima tu još malo i tehnike i malo sastojka, ali uglavnom ću vam pokazati. Da počnemo od samog početka, za one koji ne znaju. Ono tamo je Vukica, ona nešto. Moram da vam prijavim da imamo jako puno srna i onda ona sad tu vidi nešto napolju i ovaj laje. Prvo, kad uzmemo kupus, skinite ova prva dva lista od gore. Oni idu ovako, jedan preko drugog. I tako da kad skinete dva lista, ako treba i tri, ali uglavnom dva odrade posao. Tu su ona dva lista koje pokriju ceo kupus i koje ja zovem pakovanje. I sad kad ste skinuli, tu treba jedan dobar nuž ili neki jak muški. Ako nemate muški, onda treba vam jak ženski da presječete napola ovu glavicu. Ovo vam je, ko kad pravite bundevaru, pa se oznojite tuk. Ja ne presječete, inače ove su nove sorte kupusa, hibridne, katastrofa su, znači to je toliko nabijeno, ako ste primetili kad kiselite kupus, da to nije više kao što nekad bilo, ostane više onako plastični. Znači, nema, kad presječete ovako, vidite, uopšte nema lufta u tom kupusu da se vide listovi, sve je, znači, kao kele raba, nešto. No, dobro, nećemo više da se žalimo, sad nam treba da izvedemo ovo srce. Mada neko voli to da jede, što da ne, ja kad kuvam kupus, ja ga ne vadim. E sad, idemo na seckanje. Znači, ako nemate ništa, onda lijepo ovako caka, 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 caka i isečete na rezance. Druga opcija vam je da uzmete trenicu i onda na ovo ovde, vidite, na ovaj ovde deo, tu da izribate. To se zove mandolina, ima čak i trenica, samo sa ovim, ja mislim da ima jedno ili dva eventualno. I na to možete da izribate, da olakšate sebi. A ako hoćete skroz da olakšate sebi, odite na pijacu i kupite ovu spravicu. Ovo je mali ribaš za kupus, kao ono što ima veliki za što se pravi kupus kiseli. Ovo je mali, to jako brzo ide, zato što faktički vam stane čitava glavica. I brzinski ide. Znači ću uzeti jednu činiju da ne rendam na daske, samo da vam pokažem. Ono što treba da znate, kad ribate kupus, ako hoćete da vam bude tanji, finiji, ti rezanci, ajde ne zovemo rezance, onda nemojte pritisnuti kupus. Jer kad pritisnete kupus, on automatski pritiska se u ove nuževe i bude deblje zasečen. Vi ga baš onako, bukvalno ga samo gladite. Znači, ovlaš tek toliko koliko prelazi od gore i onda ćete dobiti one fine, fine rezančice. Znači, što manje stisnete, imat ćete finije rezančiće, finiju salatu. E sad, ja mislim da je to isto jedna od tajna uspeha, da nema ono, da ona čitava buđa viri, ono korančina kad uzmete, da je bajt mnogo bolji. Kad to, svi mi to ćemo na brzinu i svi nemamo vremena i svi nešto, ovako ne mogu, moram stvarno, ja to stavim na činiju odgor i onda to ciljam. Ali nemojte žuriti, uzmite vremena, radite sve s ljubavlju, ili kad se s ljubavlju priprema, mnogo je ukusnije. To je jedan veoma značajan začin koji mnogo zaboravljamo. Sve na brzinu, na brzinu, na brzinu i idem da izribam kupus, pa nastavljamo sa još nekim malim trikovima i savjetima. I evo ga, skoro gotovo, ja ću pola, sasvim dosta meni za salatu. I kad dođete ovdje do kraja,
ovo malo slobodno bacite, bolje nego da rizikujete da izrendate prste. Verujte mi, desilo mi se par puta i ovo malo parče nije vredno moji prstiju. Hoću da vam kažem, umeđu vremenu dok budete to, jel, standrljali tu, da? Desit će vam se da vam se odvoji koji list ili koren da nađete ili nešto, da ono dok ciguligate ovdje da vam otpane. Bacite to, šta će vam. Nemojte se nervirati, ja sam mislila da svaki onaj mora da se izrenda, ali ne mora. Evo ga. Kupusić je gotov, to jest izrendan i sada dolazi magija. Sada dolazi salata. Ako imate kupus mlad, možete ga odmah praviti i jesti. Za ovaj normalan, redovan kupus, mlad kupus je tek onda kad se skide snijede, značite, on onako malo zeleniji to. Ovaj redovan kupus koji mi sad koristimo, najbolje ako malo, je bar jedno 15 minuta ranije usolite. Koliko ćete usoliti, koliko ćete začinom dodavati, to je sve po vašoj volji i ukusu. Probajte, ovo je jako lijepo da se proba. Znači, sad ćemo ga samo malo ovako posoliti. I šta je sad trik? Znači, kad počnemo ovo da mišamo, da se to sve izmiša, da se to je usoli, malo ga stisnemo ovako, zgnječimo ga. Malo, čisto da se on prelomi. I tako će lakše upiti su i tako će biti mekši, ako volite mekši kupus, jel? Možda neko ovako voli baš da je jako hrskav, ali obično svi cene onako kad je jestiv. Znači, malo ga samo stisnete. I sad ovo ostavite 5 minuta, 10 minuta, koliko imate vremena, ostavite malo da ta su odradi svoje, pa ćemo dalje ići sa začinima. I evo sad, posle 10-15 minuta, kako vam odgovara, već je on pustio onako vodicu, vidit ćete da je vlažan, da je mekan i to je onda prava stvar. E sad pravimo dressing. Ja ću staviti ovako 2 kašičice šećera za ovo, može 3, lepše. Mi u Vojvodini volimo kad je nešto zdravo slatko. I u to ću da sipam malo sirćeta. Malo, nemojte pretjerivati, lako ćete dodati posle. Ovo je bitno samo da se otopi ova su. Ulje ne stavljam direktno u ovo, nego ga stavim ovdje preko kupusa. Zato što mi se umelja ovdje i onda mi ne bude to tu. Ovako lijepo poprimi. Poprimi ovdje. Sve ravnomerno bude lijepo. Sad ja ovo obično radim rukom, a sad spremim fina zbog vas. Niste mi rekli da mi je falila jedna minđuša? Niste, da ja malo pridremala pa skinula bila s ove strane kako sam spavala i tako je žena otišla da se snima. E tako, sad smo ovo sjedinili. Neko nastavlja. Vidim da mnogi ne stavljaju šećera u salatu. Mi u Vojvodini smo to navikli i nekako tamo gde ide kiselo i paradajz kuvani i to sve, uvek spustimo malo šećera. Tako i ovde. I evo ga, sad to prelijemo preko tog svega i ide naravno biber. Znači šta imamo? So, ulje, šećer, sirće, biber i još jedan sastojak. Sastojak. Moram ja ovo svoje ručno, kao što sam navikla, nemam ja osjećaj da se to meni lijepo izmešalo. Jako je gadno ako vam se ne izmeša salata, pa onda naletite na neki slan deo ili nešto. Tajni sastojak je bili luk u prahu. Može i sveži, ali sveži se jako osjeti. Ovog ovako malo od gore i izmešamo. I ono dobije skroz drugu aromu. Ne osjeti se previše na beli luk, nego se osjeti kao da je začinjen nečim što niko neće znati čime. I što mene uvijek svi pitaju, pa šta ima još, pa šta ima još. Evo sad, ovom prilikom, to je ono što ima još. I to vam je štogod lijepo. Štogod lijepo. Probajte.
Sad ako vam treba slanije, usolite. Ako vam treba kiselije, dokiselite. Znači sve, nemojte štediti na ulju. Treba da ima dosta ulja, da bude onako smooth, kako ja kažem, da bude glatko, kremasto. E, vaša salatica je gotova. Probajte bolju salatu u životu, javljeni ste. Toliko za sad od mene, pa se vidimo neki drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.